Uništiće joj taj dan. Filip Car, nakon što je saznao da će se u nedelju organizovati njegova svadba sa Dalilom Dragović, počeo da ide po kući sa osmehom na licu, priča kako jedva čeka nedelju zbog Dalile i njene reakcije. Ja mislim da neću ili ne mogu to da biram sada, pričao je Car sa smeškom. Ma brate, to ti je banalna stvar neka, rekao mu je Karić. Dalila jedva čeka, ona to ne bi propustila, da ja ne znam šta. Ona je sada presrećna i znaš kakvu ću sprdnju da napravim. Kada se oženim, ja ću dulovim njega i da samo malo piće da bude. Znaš koju sprdnju ću da napravim, ima da je presedne svadbe i dan kada me je upoznala.